već na startu, mislim da se igrao drugi minut, Jamkam jako loše interveniše, Ohi pokušava prva odbrana od ukupno 10 Filipa Dujmovića. Crvena zvezda u ranoj fazi meča mogla do gola ili dva. Udarac Ivanića. Ben pokušava potom i Slobodnjaka, ovde je pogodio sa noga. Iz okreta šutira Srnić i još jednom Filip Dujmović. Srnić u odličnoj šansi, ali nije uspeo da savlada golmana Radničkog i onda je Danisterac. Nije previše protestovao Mlađović. Loptu je na belu tačku stavio Kanga i nije savladao Dujmovića. Minut 29.